Ona nije sanjala da ću ja otići kod Ace Vulić nogom u vrat i rekla, druže, pomagaj. Mm-hmm. Jer ja stvarno još nisam znala kako se iščupam, jer to više nije bio problem sa medijima, mojim izjavama, nego je došlo do pretnji, da mene sad čekuju neki navijači iz principa, na kraju mm-hmm. moje ulice, to sam i prijavila u policijsku stanicu. E, tad sam već otišla kod Ace i rekla, druže, šta se dešava? Da, nešto se dešava. Sad već više odno vrag šalo, ovo više nije reality nego... A šta misliš, ko stoji iza tih navijača? Da ti kažem, ja mislim da je to, da to čak i nisu bili navijači, iskreno ti kažem. Zato što ja mislim da se navijači ne bi bavili sitnom ribom kao što sam ja, pa mene čekaju kod kontejnera, to su bila neka manje više dečurlja, ali iskreno da budem, ne možeš biti siguran u današnje vreme. Izvučete iz kola oči, rupate mi slomeve kupovne zube, pa šta će on, mislim, ko je bolje da te preventivno nego da me leše. Moram da te pitam isto za jedan snimak koji je iz izolacije Zorica i Ana, gde je ona, čini se da je aludirala na tebe, gde je Ana rekla, budem li čula da je neko napolju pričao više od onoga što sam ja aminovala? Da li si ti pričala... Kao biće haos. Da, biće haos. Da li si ti pričala više nego što je Ana aminovala? Jesam. Ja sam pričala više i to sam se konsultovala. Prvo, to je moj lični stav, da ti kažem da je ona neki reality igrač koji ulazi u petu sezonu, a ja tamo neka kuma džumara isto iz nekih tu realitija, pa ja ispala, pa bi to sve bilo krasno. Prvo, nije bila ideja nikada da će Ana ući u reality. Kada je već do toga svega došlo, onda je bio logičan sled događaja da ću ja biti neki kontakt za medije i Ana zna šta me je odabrala zbog ovog što ja jesam. I ona je znala, ja sve što uzmem da radim stvarno, ili ga radim muški ili ga ne radim nikada, stvarno sam. Pa ti si čak i kod nas u emisiji rekla, ona kad kaže ja palim rad, palim paljbu. Kad ona kaže, kad da zna. Mi smo svi živjeli za to, mi smo svi to čekali, jer od onog spektakularnog ulaska, onda idemo na onaj njen tajac i onaj njen emocionalni lom, gde su je skupljali đubrovnikom i metlicom, gde Slavnić grmi s polja moka, gde ja sad treba da ćutim, da se ne oglašavam, gde ona u datom trenutku kaže pričaj sve, iznesi sve i Bogu hvala što nisam. Ja sam tu bila vrlo dozirana, ali to je mene poveo nekakav osjećaj. Bolje da ja to prećutim jer ko zna šta bi bilo. Da. Jer je ona posle 5 dana rekla, molim sve da se ne oglašavaju, moja mama će. Koja mama? Prvo žena, ona nijednom se nije oglasila. Ona imala blagi moždani. Njena, Ana to ne zna. Drugo, deca neće da budu involvirana u celu priču, majka posebno, Anina sestra koja ima svoju porodicu i tako dalje. Niko nije hteo da bude involviran i onda šta se me trebala? Kaže, me, ćao, dobar dan, zvali ste me, pa ne mogu da dođem jer ja više nemam šta da kažem. Da. Ja sam prestala da pričam o njihovom odnosu, međusobnom, ali nisam prestala da pričam o njemu. Niti o njoj, a o njoj u smislu, zaista ono što se sada vidi, to nije ona. To nije ta žena koju ja znam, vidi se da se nije snašla najbolje, veliku podršku ima, međutim, zato i napadaju upućeni da je kontradiktorna, jer po meni je ona trebala sedi za crnim stolom i da priča, a ne da čuči pored klozetske šolje sa Zoricom, ali dobro. Moramo da se osvrnemo takođe sada na tu temu koja je sve buni, pa ti kao kuma nam objasni. Ana je rekla da je Zvezdan vezivao za radijator, da je polivao vodom, da je čupao tukao i ostalo i terao na seksualne odnose. Ima klip o tome. A onda rekla, nije to radio. Pa kako? Ti kažeš nož, Zvezdan, gađanje i ostalo. Da, čak se ti nadovezala za bežala je kod mene, bežala je, čak i Ivka numerolog rekla da je sklanjala, valjda, ili da je bar zvala da je sklonim, nešto tako je rekla. Svi su znali za nasilje, niko nije reagovao, a na kraju ona kaže nije bilo toga. Znaš kako, videla, mislim, znate kako, videle ste da taj strah je enorman. Meni da je ovo neko rekao, pre njenog ulaska u zadrugu, recimo, me neko sreo na ulici i rekao, jeli Melena, ona baš ima frku sa Zvezdanom, ja bih rekla, imam povremeno, ali znaš kao svaki neki par zaratiš sa frajerom, nevenčanim, venčanim suprugom, nebitno je potpuno, recimo ja sam tip koji ume da izludi, da slomi pola kuće. I negde sam rekla za svog bivšeg supruga da je trpeo nasilje, ona ne ja, zaista nisam nikada, a on jeste u smislu kad ja šenem, znači gori zemlja. Ali ja sam taj tip. Tako da svi imamo te neke odnose narušene, ali ja nisam snevala koliki je njen strah do momenta suočenja
gde on onim na početku zastrašivanjem nje je izazvao u njoj upravo ono što ni mi s polja porodice i prijatelje nismo znali, tu zadršku. I ona je sve vreme ono na šta smo slomove živaca svi imali zvezdane. Evo, ja ga znam u dušu, ja ću da objasnim. Ma ne objašnjavaj ništa.